sam imala primere da vidim otuđivanu decu, mada oni manifestuju da ne vole, na primjer, dođu na psihoterapiju i kažu ja ne volim tatu, tata je grozan. Ali kad počnemo da ispitujemo zašto je tata grozan i šta, nema nikakvog argumenta. Dakle, moramo da razlikujemo decu koja su zlostavljena zaista. U nekim ekstremnim situacijama dete ne treba da ima kontakt s jednim roditeljem. Ali tu obično deca imaju da objasne šta se desilo i jednostavno socijalna služba određuje da je taj kontakt loš. A kod dece koje su izložene alijenaciji, oni nekako neopravdano pričaju loše o tom drugom roditelju. Potpuno nema i koriste neke izraze koje uopšte nisu njihovi. Naprimjer, kažu ocu, ti si nikakav pedagog, ti si me zapostavljao kad sam bio mali. Recimo, dete je drugi razred. To nisu reči malog deteta. Dakle, vidimo da je zapravo tom detetu nametnuto to da ne voli svog oca ili svoju majku, što je jako štetno za decu.